Potpredsednica stranke Slobode i pravde Marinika Tepić je na konferenciji za novinare, komentarišući jučerašnju raspravu o ekspozeu Ane Brnabić, rekla da joj predsednik Skupštine Vladimir Orlić nije dao da odgovori mandatarki, već je prekinuo sednicu. Tepić istakla da ni jednu aferu nije iznela na sednici želeći da raspravlja o stanju u Srbiji, a da je Brnabić rešila da se lično obračunava s njom. Ana Brnabić već 2 godine izbegava duel sa mnom, iako sam je neprestano zvala. To je, nažalost, učinila i juče u Narodnoj skupštini i u tome joj je na najprimitivniji mogući način pomogao predsjednik Narodne skupštine tako što je celu sednicu naprasno prekinuo samo da bi mi onemogućio da joj odgovorim sa 2 minuta replike. Ja Anu Brnabić nisam prozivala, ja, ni za Jovankinu vilu koju su je renovirali građane Srbije sa 2,5 miliona evra u najvećoj energetskoj i ekonomskoj krizi, nisam je pitala za vrhunski nepotizam i korupciju i aferu koju sam ja otkrila i mi iz stranke Slobode i pravde, ASECO. Nakon naših pritisaka je njen brat Igor Brnabić bio prinuđen da napusti direktorsko mesto u kompaniji ASECO. Ništa od toga nisam uradila. Ni jednu aferu koja je simbol stranke Slobode i pravde bila, nisam ovde juče iznela, isključivo želeći da raspravljamo o činjenicama, o zvaničnom stanju u Republici Srbiji i o onome što Ana Brnabić ne može da negira. Ona je odlučila da se lično obračunava sa mnom i to je ključna razlika između njih i nas. Podsjetimo, jučerašnja sednica je prekinuta, a jutros i nastavku zasedanja Tepićevoj nije data reč za repliku, već joj je Orlić poručio da će joj to biti omogućeno kao i ostalim poslanicima.